Pre svega da, vrlo zanimljivo, meni je ovo prvo žiriranje u životu i naročito ove vrste, tako da ja i sa dečjim predstavama i ovdje već polako uđu u taj neki dečji svet koji je vrlo zanimljiv, pre svega to moram da kažem. Učestvuje, ja mislim, oko 40-50, možda više malo dece od toga. Jeste zanimljivo, veliko interesovanje. E sad, koliko je to kvalitetno, to je pitanje. Mislim da, s obzirom i na sredinu gdje živimo, moću kažem jedan manji grad, mislim da kultura generalno mora se diže na mnogo veći nivo, ali mislim da je ovo jako dobra osnova. I kao što je rekao, mislim da moraju biti hrabri, odlučni, spremni, mnogo više rada, nije to recitacija ko recitacija, mislim ako se neko, daj Bože, odluči za taj poziv ili nešto, mislim da tu treba mnogo više truda. Ali ovako na prvu loptu, da, vrlo je zanimljivo nešto. Da, savjeti su, kao što sam rekao, odlučnije. Mislim da je najbolji savjet da moraju jasno da znaju gdje idu, moraju jasno da znaju šta žele tamo određenom pesmom. I ako se vode samo tom jednom mišlju koja će gurati kroz sve te stihove, mislim da će biti na dobrom tragu. I to da prestano slušaju učitelje, profesore, mame, tate, babe, dede, ne, oni sami su najbitniji.